knjigu Osvešćenje. Šalim se, ali stvarno tako. Dakle, jedan, neću mu sad reći ime, jedan italijanski filolog koji je savršeno savladao taj jezik, znači na kome je napisana Biblija, znači one osnovne do kojih je došao. Jer, pazite, ovde je problem u tome kako da razaznaš kada je toliko puta menjana Biblija, kako da dođeš do osnovnog teksta. Pričate sad o starom hebrejskom jeziku. Onda je, pošto je on izučavao hebrejski, on je praktično ponovo sve to uradio. Sad ga mrzi crkva i proganja ga, zato što je dokazao da je Elohim je jezički množina. I da su Elohimi ratovali međusobno. Znači, sad, samim tim, ako je to množina i ako se oni u Bibliji na više mesta sreću i međusobno ratuju, onda to nekakve veze sa Bogom nema. Stari Zavet je, kad ga čovjek čita laički, bez ikakvog nekog većeg znanja, ja sam ga čitao kao glavni urednik vojnog dela i verujte da mi jako smetalo kako je to loše napisana knjiga. Znači, ja nikad ne bih objavio, kao glavni urednik vojnog dela, nikad takav tekst ne bih objavio. Onda neko kaže da je to napisao sam Bog. Znači, kad bi tako nešto uradite, ispadne da ste povredili Boga, ispadne da on nepismenio od nekog od nas ili od nekog urednika, nije poznavao dovoljno jezik, a i logiku, jer se tako ne piše i tako se ne govori. Dakle, pošto je Bog svemoćan i sveuman, on bi napisao mnogo kvalitetniji tekst. E to, ili uopšte bilo ko u ime Boga, on bi napisao kvalitetniji tekst. Stari Zavet se može, ajde da kažem, uslovno prihvatiti samo pod uslovom da shvatiš da je to vreme bilo mnogo glupljih ljudi nego danas, što je teško. Znači, stvarno je teško da budu gluplji od nas. Ali u svakom slučaju, kad gledate to da se neko obraćao nekome u prvom veku, onda morate da bar pomislite da smo mi nešto od njih učeniji, da malo više znamo od njih. I onda može da kažeš, e pa tako su se obraćali ljudima iz prvog veka. Ali onda se postavlja pitanje kako može da ostane knjiga. Inače, vi znate da Biblija znači knjiga. To je prevod Biblija, reč Biblija znači knjiga. To je zapravo najvažnija knjiga u istoriji ljudskog roda. Ali u toj knjizi je Bog zločinac. U toj knjizi Bog se ponaša perverzno. On moli nekoga, on nema prave odnose kao Bog prema drugima. Snishodljiv je. Problem u Starom Zavetu je sve što može moralno da se zamisli. Od odnosa prema ljudima, imaš utisak da tu ima i homoseksualizma, da ima razvrata onoliko. Razvrata ima posebno, znači to je. Onda su oni žrtve paljenice. Ja sad govorim kao neko koji je prvi put, moj prvi utisak kada sam čitao Bibliju, kažem, Bože, šta će Bogu žrtve paljenice? Dakle, ako je Bog ljubav, onda je nenormalno da neko pristane, da mu neko prinese neku žrtvu. Gde je tu ljubav? A posebno ako je on nešto stvorio. Ne može on svoja stvorenja da tamo ne znam koliko, čak sam zbrajao, što bi rekla, ono ovci i ove krave i sve ostalo što su morali da spale da bi u nekom obredu, da bi ga umilostivili. Šta imaš da ga umilostiviš ako je on dobar? Znači, ako je on ljubav, nema tu potrebe da mu nešto prilediš. U svakom slučaju, to je meni smetalo kao čoveku koji je čitao tekst, kao neko ko se bavi jezikom. Ja pišem od svoje 10. godine, imam 67, 57 godina pišem. I da ne pričam tada, i kad sam bio glavni odmorni urednik vojnog dela, mnogo mi je bilo važno gde staviš zapetu u rečenicu, kao moli da tu budu nekakve nebuloze. Dakle, Biblija iz mog aspekta, jezičkog i logičkog, nikad ne bi prošla i ne bi nikad bila objavljena u našem vremenu. E sad šta se to događalo kroz vekove, to je druga priča. U svakom slučaju može jedini objašnjenje, kaže, oni su toliko bili primitivni, to je jedini način, ali onda se postavlja pitanje zašto se on nije transformisao kroz vreme,
Taj problem transformacijskog vremena je isto jako ozbiljan. Verujte da to mi ni danas ne radimo. U školskom sistemu mi ne znamo da iskoristimo nove tehnologije i nova znanja, da kad recimo neki naučnik tamo u Americi, u Australiji, u bilo gde, na Novom Zelandu, u Argentini, nešto novo sazna, da to ide automatski u sve udžbenike sveta. Dakle, da ne kasnimo 20 godina sa tim, da saznamo da je neko pre 20 godina, nešto radimo smo u zakašnjenju 20 godina, a sve vreme se nešto događa na ovoj planeti, sve vreme ljudi rade i te nove informacije bi trebalo sve vreme da zanavlja i da to bude otvoreni sistem i da mi, recimo, Ministarstvo prosvete, kada fiziku predaje, on dobija sve vreme informacije i tamo neko radi, ugrađuje i udžbenici su svakodnevno osavremenjavani da bismo mi imali informacije sadašnje koje kasne možda neki dan, a ne da kad napišete knjigu, ja mogu da vam kažem, to je vrlo lako dokazati, posebno u ono vreme Josipa Broza, kada sam čitao, na primjer čitaš fiziku i pogledaš kad su izašle one knjige na koje se oslanja autor. Ispada je pre 20 godina, sve je drugačije. E, ta važi i za Bibliju. Znači, ja sam kroz taj primjer kada kažem. Znači, sve se to promenilo, a odjednom mi smo dalje ukorenjeni i dalje smo u nekoj oblasti i prosto smo opasni. Zato što govorimo ono što više nije tačno, nije istinito, a mi pričamo kao istinu. I taj problem, zato kažem, ovo je vreme osvešćivanja, ovo je vreme progledavanja. Dakle, mi moramo, zašto moramo da progledamo? Zašto čovek mora da progleda? Zašto ćemo se pobijati? Mi ćemo ući sledeće ratove, poubijat ćemo se jer se mrzimo, zato što nam svako ispriča svoju priču. A mi kažemo razume. Znači svaki taj, i taj Hrvat nesrećni što se obratio tamo, kada sam sa najboljom namerom se obratio, meni su ustaše poklale dedove. Ja njih ne mrzim. Sad reći o tome da bi taj čovek morao da se zapita da li je to istina što govorimo. Dakle, mi kažemo, vi pokotrličani Hrvati ste nastali tad i tad. On ima priliku, kao što je uradio ovaj čuveni naš režiser Kusturica, ima priliku ili da se vrati u svoj rod, ili da ne mrzi i dalje. Pazi, oni se prosto likuju u toj mržnji. Oni i sad, maltene, kao da jedva čekaju priliku da ponovo negde zavratimo i da nam se nešto dogodi. U tom smislu je važna istina. Dakle, ti ljudi bi morali jednom da progledaju. Ovde nije reč o tome, nismo ni mi progledali, ali su naši neprijatelji još udalje u tih klišejima. Albanci su nastali, recimo, krajem raspadom Austro-Ugarske, oni ne znaju o tome. Doktor, kada sam spomenuo jednu iz Zagreba, koja je na sajmu knjiga mi se obratila, došla po nekoliko mojih knjiga, i kad mi je rekla da mi smo mnogo ogrezli u nacionalizmu, kaže, na osnovu čega, kaže, pa imate mnogo ćirilice na autobusima. I sad ja njoj kažem, ali mi nemamo dovoljno, imamo samo 22% ćirilice, uđite u Knez Mihajlovu, sramotno je, znači, da je sve napisano na hrvatskoj latinici i na engleskom jeziku. Nema ćirilice, ali vi pričate kako to. Kaže, ali zašto vam je to važno? Pa zašto što je naše pismo najsličnije vinčanskom pismu koje je najstarije na planeti, a ona nije čula za vinčansko pismo. Dakle, ovde je, znači, žena ne zna za vinčansku civilizaciju, ne znaju za lepenski vir, ne uče u školi. Ovde je reč o tome šta rade ljudi sa informacijama, oni koji vode narode. Dakle, ja mislim da je to najpogubnije što mi ne znamo istinu. Kad bi se osvestili, kad bi smo svi znali istinu, ali pazite, za to postoje mogućnosti, mogu čak i da im objasnim kako to da radi, ako je nekom je problem, pošto u vreme informatike je jako lako napraviti programe. Na primjer, istoriju možemo napišemo da skupimo iz svih zemalja po jednog naučnika i da im damo programe u koje će ono ubacivati svaki svoju istoriju, a da kompjuter odredi šta je istina. Znači, koliko je to lako? Verujte da je lako prepoznati. Ono što se najčešće spominje, to je najverovatnija istina. I napravimo jednu istoriju. Ja bih volio da mi imamo televizijski kanal koji se zove ne History, nego Istorija, i da mi svaki dan
ide ta emisija, ko hoće da zna šta je istorija, samo popunjavamo i može svako da pristupi, da kaže recimo Hrvat ili musliman ili Bugarin ili Rus ili Amerikanac, e ovo nije tačno, ja na osnovu toga tvrdim tako. I onda taj tim koji radi tu istoriju, oni jednostavno provere, vide da je u pravu čovjek koji je intervenisao, promene to i dalje ide istorija, ali sa promenjenim podacima. Sve dok ne dođemo do prave istine. Reći ću vam samo jedan od bisera. Filip Neil se zove, je napisao ovu ilustranu enciklopediju. Ovde sam bio na jednoj tribina, prišao mi čovjek, kaže ja radim u Dubaju, zajedno sa suprugom je bio tu. I kaže, ovo naša deca uče. Knjiga je o svetskim mitovima. Od 18 glavnih mitova, dva su srpska. Na engleskom jeziku je knjiga štampana u Sjedinjenim državama, uče u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Dakle, deca tamo uče. Jedan od glavnih, reći ću koja su ta dva mita. Jedan je u znoju lica svog. Znači da je to srpski mit. A objašnjava o tome kako je Bog posle stvaranja malo zadremao, pošto se uborio, zadremao, kada se probudio, odlučio da ode do planete Zemlje i kako je prošao